Poštovani gledalci, dobrodošli u novi video. Danas ćemo pričati o tome da li treba ili ne treba stavljati optiku na vazdušne puške. Tokom ovih 6 godina koliko se bavim amaterskim vazdušnim oružjem, čuo sam mnogo mišljenja na ovu temu. Jedni jednostavno obožavaju da vide optiku na vazdušnim puškama i naprave svoju da izgleda kao tak 50. Sa druge strane, postoje osobe koje jednostavno mrze i da čuju o optikama na vazdušnim puškama. Pišite mi u komentarima na čijoj ste vi strani. A sada da vidimo čime obe strane opravdavaju njihovo mišljenje, a na kraju da čujemo i moje mišljenje. Počinjemo od ljudi koji ne gotive optike na vazdušnim puškama. Jedan od njih je bio i moj predsjednik kluba u kome sam trenirao. Njihov razlog je iskreno polovično i opravdan. Po njima optiku na vazdušne puške ne treba stavljati jer vazdušna puška ima dupli trzaj. Ukoliko ne znate šta je dupli trzaj, ukratko, kada okinete pušku, ona krene nazad i zatim se vrati napred. Uglavnom, prilikom duplog trzaja, optika se pomera i dijabole ne lete tamo gdje vi nišanite. Ponekad također može doći do pucanja optike, ali to su retki slučajevi. Drugi razlog je taj što kako ljudi koji ne gotive optike na vazdušnim puškama kažu, vazdušne puške nisu namijenjene za srednje i velike udaljenosti i da za male udaljenosti nije potrebna optika, s čim se ja uopšte ne slažem. Postoji dosta vazdušnih pušaka koje su namijenjene za srednje i velike udaljenosti. Sad prelazimo na ljude koji gotive i preferiraju optiku na vazdušnim puškama. O njima nema nešto puno da se priča. Oni gotive optiku jer ste precizni sa njom i lakše je za gađanje i korišćenje. Pored toga, vazdušna puška im izgleda kao vojni snajper, što svi vole. Moje mišljenje je na to da li je optika za vazdušne puške je mešovito, tako da mislim da postoje puške na koje jednostavno ne treba stavljati optiku baš zbog duplog trzaja, ali postoje puške kod kojih je dupli trzaj regulisan korišćenjem odgovarajuće optike i nosača optike, tako da se ona ne pomera. I pored toga, postoje vazdušne puške koje uopšte nemaju trzaj, tako da mislim da na obe možete da stavite optiku i izgledate kao deki. Naravno, za veće udaljenosti nema potrebe ni da pričam. Tu vam već treba optika ukoliko planirate da pogodite metu. To je to što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali. Ukoliko imate neke ideje za video, pišite u komentare i možda završite u idućem videu zajedno sa vašom idejom. Hvala na gledanju. Pozdrav!